Poštovani gledalci, još jednom dobro jutro. Dobro jutro Srbijo, nastavljamo jutarnji program. 8 je časova, a mi u narednom satu razgovaramo sa gospodinom Ivicom Dačićem, predsjednikom Socijalističke partije Srbije. Gospodine Dačiću, dobro jutro. U narednom satu? Mislim, koliko dugo ću biti ovdje? Koliko bude potrebno? Koliko bude potrebno? Dobro. Pođemo, savjet ministara EU očekuje da Kosovo i Srbije nađe održivo rješenje za nastavu situacije na severu Kosova, koja garantuje bezbednost, sigurnost i participativnu demokratiju za sve, saopšteno najnovijim zaključcima savjeta ministara članica EU o proširenju. Čemu se radi ovdje? Juče je bio sastanak, govori se da evo sutra će, to je 15. biti saopštena ta deklaracija, je to uticanje na izbore u Srbiji? Ili se to pogodi? Dva dana u oči? Pa nema to veze s izborima, zato što to su termini koji se dogovaraju, zavisi od onoga ko predsedava Evropskom unijom. Oni moraju na kraju mandata, a 6 mjeseci je mandat, znači oni na kraju mandata moraju da održe sednicu saveta i svih tih njihovih najviših organa. A onda nakon toga imaju situaciju da se pripremaju izbori u Evropskom parlamentu, tako da oni predviđaju da od marta meseca više ta Evropska komisija neće ni da radi u punom kapacitetu, a zato su i rekli da će da imaju, da će da donesu neke zaključke koji se tiču Zapadnog Balkana. Jedan deo tih zaključaka se tiče i Kosova i Metohije, nije samo vezano za to, vezano postoji i druge neke stvari koje su vezane za reforme, ali mislim da je taj deo sada tu, izvršena jedna kondenzacija toga kroz zahtev da to postane deo pregovaračkog okvira, odnosno da bude u poglavlju 35. Tako da ne znam, država mora da bude svestan toga i da jednostavno bude u situaciji da treba da donose određene odluke. Mislim da je to pitanje, nije to sada hitno pitanje. Razumete, oni će to da do kraja januara da stave u pregovarački okvir. Taj pregovarački okvir... Već je bio najava da će biti 35. poglavlje. Ovi sporazumi iz Brisela i Ohrida. Sporazumi, ovi posljednji sporazumi, da. Ali, znate šta je znači to? To znači da treba da realizujete obaveze koje su tu preuzete. E sad, vi znate da predsjednik Vučić se izuzeo od ovih obaveza koje se tiču nezavisnosti, ono što je rekla ova von der Leyen, da mi moramo de facto da priznamo Kosovo. Ona se izuzela, on se izuzeo iz toga, ali zato sada je to pitanje šta oni pod tim podrazumevaju. Oni ne verujem da će taj deo izbrisati iz tih obaveza. Tako da to je kompleksna sad situacija. Će biti novi pritisak na Srbiju. Evo, najavljuje se jasan znak strateške orijentacije partnera sa Zapadnog Balkana u svetlu ruskog agresorskog rata protiv Ukrajine i drugih bezbedonosnih izazova. Juče je Ana Brnabić u Briselu rekla da nije prihvatila sankcije Rusiji, da je se izuzela, ali da je prihvatila deklaraciju koja je doneta u Briselu. Ne znamo sve detalje šta je bilo. Pa nema tu šta, da se mi razumemo. Mi u principu, Europska unija i donosi određene odluke ne pitajući nas. To je njihova nadležnost. Sa druge strane, oni imaju pitanje, imaju one standardne stvari koje se tiču usaglašavanja spoljne politike i bezbednostne politike. A to znači sankcije Rusije, Kine i drugim zemljama. To je za nas neprihvatljivo. Tako da, nije to neprihvatljivo zbog nas i zbog Rusije. To je neprihvatljivo zbog Srbije. Jer imat ćete sa druge strane zahtev da se Srbija složi da bude Kosovo članica Ujedinjenih nacija. E, onda ćemo mi da jurimo te zemlje kojima smo uveli sankcije. Tako da to mislim da nije realno.
Ali nas smo napravili još kad je Kosovo pokušao da uđe u Savet Evrope, zašto Srbija nije podržala ulazak, jer je to kao u skopu Ohridskog sporazuma, treba Srbija da podrži ulazak Kosova u neke međunarodne institucije, mada se govorilo da Srbija nikad neće ni priznati Kosovo, ni složiti se sa ulaskom Kosova u Ujedinjene nacije. Mada uz veto Rusije i Kine nikad Kosovo i ne može doći u Ujedinjene nacije. Niti bez pristanka matične države. I čak da Srbija neka... Mislim, bez pristanka matične države može da uđe. Zavisi od broja glasova. Onda može u Generalnoj skupštini, bez Saveta bezbednosti. Pa jeste, ali znate šta, a šta bi bilo sada kada bi Srbija uvela sankcije Rusije? Ili Kini? Mislim, to je sada veliko pitanje da li bi mogli mi da izdržimo to bez njihove podrške. Tako da nije jednostavna tu situacija, ali to je sada pitanje za one koji će donositi odluku posle izbora. Zato je bitno kako će se glasati na izborima, odnosno bitno je ko će biti na mestu gde će se donositi ovakve odluke. Evo, SPS je u predizbornoj kampanji, obilaziš Srbiji, imali ste konvencije svuda po Srbiji. Kakav je stav građana Srbije? Razgovaraš s ljudima, ti si neposredan čovjek. Pa kakav je stav je, mislim, oni su ljudi, znate, oni koji nas vole, oni dolaze na te skupove, ti skupovi su dobro posećeni. Ja ne znam koliko, šta to znači, ja se ne bavim istraživanjima javnog mnjenja i, znate, mi smo prošli put imali sve, sećate se poslednje procene koje je Ipsos dao pred izbore. Oni su rekli da imamo između 7% i 9%, a mi smo imali 11,5%. To je jedan od najvećih uspeha SPS-a u poslednjem vremenu? Nije. Na početku mandata odnosa sa SNS-om imali smo 14,5%. Razumete? Zato mi moramo i zbog nas da imamo rezultat koji je dobar, zato što time pokazujemo i vrednost naše politike. A ako imamo pristup, ako imamo pad u broju glasova, onda tu nešto nije u redu. Tako da, znate, mnogo se pojednostavljaju odnosi ovde u Srbiji i izgleda kao da postoje samo dve opcije na izborima. To nije ni korektno, nije ni u redu da se tako govori, kao kad bi ja sad govorio da su svi upereni protiv nas i tako dalje. Znači, ja se borim za sebe i, odnosno, za našu koaliciju, za našu stranku i ja nikad ne govorim ja govorim mi želimo većinu zajedno sa SNS-om. Ali, s druge strane, na političkoj sceni predstavlja se neka kao proevropska opozicija koja često napada i Evropu i Ameriku, da je na strani sadašnje vladajuće koalicije, da su oni u nemilosti. Od druge strane imamo takozvanu nacionalnu opoziciju, nacionalni blok koji se podelio, ne postoji jedinstveno kao što je ova proevropska. Jesu li ovi patriote, nacionalisti, jesu li ovi Evropljani? Evo, Čekaj, što mene to pitaš, pa oni gostuju na vašoj televiziji više nego ja, šta sad? Pa što njih nisi pitao to? Ko gostuje? Pa ti i lažne patriote i to. Pa ne gostuje. Pa vi ste stvorili, bre, političke stranke ovde na vašoj televiziji. Jasno. Oni učestvuju na izborima ovde, a kod vas dolaze svaki dan. Pa evo. Kroz razne emisije, kroz razne dokumente, kroz razne emisije ih stvarate i onda nešto mi držite tu predavanje. I onda sad oni, pa pitajte njih kad oni dođu to. Što ih niste pitali dok su gostovali kod vas ovde, hoće li da idu sa Đilasom na izbore? Pa nisu se oni bavili politikom tad. Jok, ne, oni su se pripremali za bavljanje politikom. Oni su lečili decu, oni su se borili protiv korone. Mariću, ja sam političar dosta dugo i dobro znam kako se to radi. A ti optužaš mene da ja pravim političke stranke? Apsolutno, vi se bavite subverzivnom delatnošću. Čekaj, narodni neprijatelj sam ja. Znači, pa da, vi ste, vaši ljudi su im pomagali da gostuju tu. Evo, koliko sam ja puta gostovao kod vas, koliko su oni gostovao? Evo, pogledajte. Pa ne, oni se žale da ne gostuju dovoljno. Da, pa dobro, jedino ih nema u vremenskoj prognozi još.
Nemoj da budeš na kraj srca. Nisam uopšte na kraj srca, ja samo kažem šta vi ovde, kako vi se ponašate. Ti si gori od Jamesa Rubina, koji je dao izjavu kad je došao u Podgoricu. Mi znamo ko je on bio kod Madgana Obraj, čovjek koji je pronašao Tačija. I on je došao pre prošle godine i kaže, Beograd je centar ruskih i kineskih dezinformacija. Posle mesec dana doneta je rezolucija Evropskog parlamenta gde je konkretno naša televizija optužena kao centar ruskih i kineskih dezinformacija. Znači, a ti nas optužuješ za još gore stvari nego Evropski parlament. Ja samo govorim o tome da je reč o tome da će ti ljudi da će da odigraju ulogu Koštunice na ovim izborima. A to znači, kao što je Koštunica 2000. godine trebalo da pomogne Đinđiću da dođe na vlast. Oni hoće da uzmu srpske glasove, a da onda nakon toga prave koaliciju sa Đilasom. A sve vreme ja mogu da čujem samo neke sumnje u SPS. Kao da su ovo izbori između SNS-a i SPS-a. Ali u redu, evo sad će da budu ti izbori u nedelju, pa ćete lepo da vidite ko će tu sa kim i šta će kod tad bude. Ali evo, prošle izbori, jesu oni gostovali kod nas. Sutradan posle izbora, otišli su svi kod Đilasa i više se nisu pojavili na našoj televiziji, nego su gostovali na N1 i Novo S. Pa dobro, ali opet su se sad pojavili. Nema ih. Pa dobro, ali bili su, hoću da, ma nema veze, radite što hoćete. Mislim, ja nemam ništa samo protiv, samo nemoj da... Mi smo optuženi zvanično, na prošli izbor smo forsirali SPS. Pa dobro, baš me zanima kako to izgleda u brojkama sada na ovim izborima. Ali dobro, nije problem nikakav, proći će sve. Ja se ne želim, ja samo kažem da... Zašto je SPS sumnjiv? Pa što, a što pitaš ti to? Pa ne znam čitavno... A zašto ti sad pitaš to? Pa ti dobro znaš. Pa ako je neko sumnjiv u ovom društvu, to si ti. Ja sam najsumnjiviji čovjek. Pa ti si najsumnjiviji čovjek i sad ti pitaš nekog drugog da li je sumnjiv ili nije sumnjiv. Ja čitam u novinama za tebe da si sad i ti sumnjiv. Dobro, nisam usamljen. Slušajte, to su gluposti. Ja samo govorim sledeću stvar. Što se tiče nas, Socijalistička partija Srbije je zajedno sa našim koalicionim partnerima. Tačno se zna šta su naše politike, to je socijalizam i patriotizam. Sve ovo ostalo su gluposti na koje više ne želim da odgovaram, zaista. Poslednji je dan pred ćutnju. Ko je doneo odluku? Doneo je odluku. Ja sam isto doneo odluku. Prema tome, to je nešto što nema tu šta više da se oko toga raspravlja. Ja samo hoću da kažem da ovo nisu izbori za nekog desetog tamo. Ovo su izbori za mene. Ne može da se odnosite vi prema nekome da kažete nije to ništa lično. Jeste, to je lično. Razumete? Jer ako sam ja korektan prema nekom sa ceo svoj život, ne razumijem vaš odnos, ali dobro, to je vaša stvar. A šta mi radimo protiv tebe? Ne radite vi ništa protiv mene. Ja za vas ne postojim. Umesto da se svađamo, bolje bi bilo... Neću da se svađamo uopšte, bre, Mariću, ajde, nema to veze sa vama. Mislim, nema to veze sa tobom. Sa tobom u smislu, ja pričam generalno, da, naravno, vaša televizija prema kojoj smo bili veoma korektni, tako da nema razloga za tako nešto. E sad, pošto je ovo predizborno, obrati se građanima Srbije, pusti me. Ja nemam potrebe da se obraćam, ja sam se dovoljno obratio građanima Srbije. Samo sam hteo da me vide, da me ne zaborave. Ali ti si, evo, juče si bio valjda na 4-5 televizije. Kojih? Pa, vidio sam te na TV Vojvodini, bio si na RTS-u, bio si ne znam na koliko. Na RTS-u? Gde? U ovoj emisiji Oko si bio. To je bilo preključeno. Jesam ja bio sam ili su bili još neki? A si nastupao, govori si sam, u tom delu. Ne, ali hoću da kažem da to je nešto što dobijaju sve stranke. Ja ne pričam sada o tome, ja pričam o drugim nekim pitanjima. A dobro, nije problem nikakav, znači sve je u redu. Svako, ja samo govorim o nečemu što
što ste vi promenili u odnosu na nešto što je ranije bilo, ali u redu. Neću ja ništa, ja nemam nikakve primjedbe, ja sam samo hteo da se pozdravim svima koji su učestvovali na svem ovome, u svim ovim, tako kažem, predizbornim aktivnostima. Ja nemam nikakvih razloga da sada posebno pozivam nekoga da glasa za nas ili ne. Svako će glasati u skladu sa svojim nekim opredeljenjima. Ja samo pričam o tome da jednostavno treba da budemo svesni da je kako je težina situacije u kojoj se nalazimo, svesni toga da će posle ovog uslediti novi pritisci na nas, da će ti pritisci biti u cilju implementacije onoga što su obaveze iz Ohridskog sporazuma, što je sada će ući u poglavlje 35, a to je nešto što predsednik se sa tim nije složio. I kako ćete vi onda sada da... Kako ćete sada se odnositi prema tome? To nije toliko sada to pitanje neke hrabrosti ili odlučnosti ko će šta da kaže, nego jednostavno imamo veliku odgovornost, zato što tu je pitanje kakve su posljedice jednih ili drugih odluka. To je suština. I zato nije ovo lako vrijeme. A što se tiče izbora, izbori dođu i prođu. Nije ovo prvi put da su izbori. Problem je u tome što u tim izborima se mi stalno izgubimo se od neke suštine. Ja sam sve vreme sam se morao da orijentišem svoju pažnju na to da ispada kao da ne vodim nikakvu svoju kampanju, nego stalno moram da se pravdam i da budem u ulozi nekog sumnjivog lica, i mislim da za to stvarno nema potrebe, ali dobro, vidjet će se, sad je već kraj. Ovo je kraj kampanje i svi se dobro znaju, neka sačekaju nedelju uveče što se nas tiče. Mi smo naše odluke doneli još na početku kampanje, tako da mi nastavljamo koaliciju sa SNS-om. Oni ako to žele, nikakav problem nije. Ako opet s druge strane oni imaju neki drugačiji koncept u smislu koalicijonih partnera, i to je legitimno. Tako da ja nemam tu stvarno ništa. Ja samo hoću da imamo jedan čist odnos u smislu toga da nas nešto ne skreće sa magistralnog puta koji vidimo. Ali vodio si dugo u srpsku diplomatiju, znaš sve o pritiscima, znaš šta od nas traže. Očigledno da oni hoće da zaokruže Zapadni Balkan, da su to pritisci. Šta oni od nas traže? Ulazak u NATO, u sankcije Rusiji, priznanje nezavisnosti Kosova, to se ponavlja već... To su tražili od Miloševića, to su tražili od Đinđića, to su tražili od Tadića, od Vučića, od tebe. To je sve ista priča, evo već nekoliko decenija. Vi ste pozvali i unuka Slobodana Miloševića, sad otvoreni su neki njegovi. I drugčije se sad razume to razdoblje nego što u tom času. Pa nije da se drugčije razume, nego znate kako... Jer smo vidjeli da to je ista priča. Kako vreme prolazi, vidite da su problemi u stvari svi slični i da su svi isti. Sve to u suštini se svodi na delove istorije koji imaju kontinuitet i tekovine u nekoliko decenija, možda bih rekao i vekova. Kad malo šire razmotrimo pitanje Kosova, to su dva veka borbe za Kosovo. Pa i više, to je 500 godina... Da uzemo modernoj istoriji ovoj sad, evropskoj, kako stvaranje albanske nacije, prizrenjske lige, kačaci, balisti, ovi marksisti, lenjinisti, optužuju Srbiju da je komunistička Miloševića, a dobri su demokrate, marksisti, lenjinisti, zaključno sa Kurtijom, sa Demaćijem, sa... Pa dobro, vi to imate i sada. Evo sad, na primjer, vi imate socijalističke grupacije u Evropskom parlamentu, koje neće s nama da razgovaraju, oni nas ne primaju u članstvo.
To su tada... Pa jeste vi primljeni bili u socijalističku internetu? Ne. Ne, to je bila laž, to uvijek su nas lagali sa tim. Oni nas ne prihvataju zato što prihvataju levicu koja bi proistekla iz Demokratske stranke. Znači, oni nas bi primili kada bi mi se posađali sa Vučićem i kada bi vodili neku politiku, izašli iz koalicije i tako dalje, što je za nas neprihvatljivo, sam to milion puta rekao. Tako da, oni sada, na primjer, imaju u toj grupaciji, to je sve neozbiljno, znači iz Srbije se nalaze neki koji nemaju veze sa životom, niti su levica, niti imaju bilo šta, nešto što bi moglo da kaže da je, da su ušli u ozbiljan politički život u Srbiji sa aspekta levice. Tako da to je to. Pa jeste vi sumnjivi u tim međunarodnim institucijama, u socijalističkoj internacionali i u Srbiji. Uvek su napadi na socijaliste, evo vidimo od pada Berlinskog zida na srpske socijaliste do danas. Pa jeste, zato što to je sad, na primjer, oni kažu da mi nismo socijalistička orijentacija, nego eto, da smo nacionalistička ili, ne znam, ja, komunistička i tako da. Ali je to, znate, s druge strane, imate i ovdje kod nas ljude koji smatraju da su članovi socijalističke internacionale, kao što je Demokratska stranka. Pa je postoji ta stranka uopšte. E pa to je sad veliko pitanje. Koji su oni, i šta je Demokratska stranka? Koji su oni i šta su oni i kako oni mogu da predstavljaju bilo šta, nešto ozbiljno na političkoj sceni. Šta mogu oni da predstavljaju kad imaju situaciju da nemaju ni po 2-3%, ma koje 2-3%, nemaju ni po 1% na izborima, a mi imamo taj problem da oni nas i Partija Evropskih socijalista i Socijalistička internacionala jednostavno ne priznaje, ja sam to njima i rekao, u redu je, vi nećete da nas prihvatite, mi ćemo da idemo onda šta, u ovu komunističku. Ima krajnja levica, to se zove Ujedinjena levica. Ono što je bila Siriza. Ili u IPP. Pa nama, znači sad mi... Pa lakše bi ušli među narodnjake nego među socijaliste. Pa eto, to je taj problem. Ali socijalisti su još gori u pritisima na Srbije. Evo vidimo Socijaldemokratska partija sa zelenima i sa liberalima u Nemačkoj, ta semafor koalicija. Pa nemaju oni... Pa dobro, oni su takvi... Čekaj, pritisci na Srbiju su gori, Angela Merkel je koliko toliko imala neko razumevanje za... Pa ne znam se koji su gori, iskreno rečeno, zato što to je sve krenulo od Helmuta Kohla i Genšera. Pazite, oni su svi bili u jednoj grupaciji koja... U jednoj grupaciji koja je tada bila desna ili bila liberalna. Ali to se isto odnosilo i na zelene... Joška Fischer je bio zeleni, a nisu se mnogo ni ovi... Bio je on najveći zagovornik NATO bombardovanja Srbije. A druge strane, nisu se mnogo ni ovi socijaldemokrate nešto mnogo istakle u tom pogledu. Znači, da skratim priču, to je jedna mašinerija koja jednostavno za nas je... Za njih je... Oni nama javno kažu da mi ne treba više bojemo koaliciji sa Vučićem i da... Ako želimo da... Jer ti postavio neko pitanje, tako? Pa kako nije, pa to je svaki razgovor sa njima na taj. Ja sam prestao više da pričam s njima. Jer šta da pričam s njima, ne mogu više stalno da im ponavljam taj deo. I to su ove partije koje su... One su napravile... Imate socijalističku internacionalu, ima progresivna alijansa, oni što su se naljutili na ovoga Papandreouja što je bio ovaj, što je socijalističku internacionalu vodio, za koga kažem... I koji je hteo da, Andreas Papandreou je hteo da socijalistička partija Srbije uđe u socijalističku, i on je radio na tom, dok je on bio vođa. Pa jeste, ali nije Andreas, nego ovaj njegov sin. A sin? I sad imate, znači, Papandreou s jedne strane, ovamo su Nemci formirali tu progresivnu alijansu, sad je Sanchez se aktivirao u Socijalističkoj internacionali, a imate i Partiju evropskih socijalista, tu je predsjednik bio iz Bugarske.
Tako da ne širimo sad temu, mislim, ušli smo daleko u tu temu. Hoću samo da kažem koliko je komplikovana naša pozicija kao Socijalističke partije Srbije, zato što mi nemamo deo, nemamo taj deo međunarodnog, znači mi kada bi se priključili, da bi se priključili tome, uslov je da budemo, da se praktično prekinemo koaliciju sa Vučićem. Znači, imajući sve to u vidu, ja sam, znači, tačno smo rekli na početku ove kampanje, znajući da će to sve da se tako dešava, da mi ne možemo da pravimo koaliciju sa onima koji imaju antisrpske stavove, da mi ne možemo da, znači, ne mogu da zamislim da bi mi mogli da napravimo nešto što je zajednički, a s druge strane, da mislimo da tu spadaju i te desne stranke kojima desne stranke koje imaju ulogu da privuku srpske glasove, a da onda kasnije idu sa, idu sa Đilasom. Tako da, hoću da vam kažem da to je uloga Koštunice koja je bila 5. oktobra. I zato ja se trudim da razobličim tu prevaru. Da li će se to uspeti ili neće se uspeti, ja stvarno ne znam. Ali ako dodatno još neko izražava sumnju u SPS, mislim, to se samo, time se tako gubi supstanca. Gubi se supstanca onih koji su za SNS i za SPS. Tako da mislim da je to štetno i da ne treba time da se bavimo i zato i ne želim da ulazim u to. I danas je izborna ćutnja, počinje u ponoć. To je najlepši deo, ja mislim, godine, kada bi bila ćutnja. I bilo bi dobro da to, da tako, to se zadrži malo duže. A je tebi posle svega sa takvim iskustvom jasno ko se zašto zalaže na političkoj sceni u Srbiji? Ja samo znam da se zalažu za vlast. Ja sam jedno pitao Čedo Jovanovića, jesi za to borio? Kaže, pa nisam se ja borio za demokratiju, sam se borio za vlast. Svi se bore za vlast. Evo, ali videli smo, oni izbjegavaju i ova proevropska opozicija i ovi nacionalni, ni o Kosovu, ni o sankcijama Rusiji, to su sve teme koje se odlažu za neko drugo doba. Kaže, kad budemo došli na vas, tek ćemo to. Dobro, a šta? A šta ako neko bude morao da daje izjave tim povodom? Šta sad? Znači, šta će da kaže? Šta? Znači, oni moraju da se izjasne o nekim pitanjima koje su od značaja za državu. I to je najveći problem što najveći je problem u tome što svi oni gledaju kako će da neke teme izbjegnu da pomenju u kampanji. Kao što su govorili da nema, da neće da uvode sankcije Rusije, a čim su prošli izbori, a pri tome su pričali da će Vučić da uvede sankcije Rusiji. Šta se desilo? Onda su oni promenili stave, pa oni se zalagali za uvođenje sankcija Rusiji, a Vučić i ja nismo uveli sankcije Rusiji, niti smo na tu temu uopšte razmišljali, niti razmišljamo, jer kako sad da vide, ajde sad pogledajte kako je to. Znači, imate s jedne strane ovaj pritisak da to postane deo pregovaračkog okvira. Kad kažem da postane, oni hoće da postane sve, čak i ono što protiv čega je bio predsednik Vučić. Znači, da postane deo pregovaračkog okvira. Znači, to je kao da neko sada namerno želi da izvrši opstrukciju uopšte i pregovaračkog procesa i uopšte procesa pregovora o članstvu u Evropskoj uniji. I u celoj toj situaciji vi sada imate poziciju da morate da dobro osluškujete da li će neko da se prijavi za članstvo u UNESCO, da li će da se prijavi za Interpol, da li se prijavi za članstvo u Ujedinjenim nacijama. I kada onda zovete te ljude tamo, onda oni kažu, a znate šta, nama su rekli ovi sa Kosova da ste se vi sad sve dogovorili. Pa to Kurti često i kaže, otvorno. Pa da, da, i onda ispadne da on ima priče kako se to dogovoreno, da mi priznamo sve, da i još samo fali da uvedemo sankcije ovim zemljama koje glasaju za nas i da kažemo nećemo više. Mislim, mi možemo i to. Može naša država i da kaže nije više Kosovo naš nacionalni državni prioritet. Ali neka neko kaže.
Neka neko izađe sa tim, pa kaže na izborima, nije to više to, pa da vidimo koliko će da dobije glasova. Ali ni ta proevropska opozicija neće to da kaže, jer znaju da to nije popularno. Pa ne da nije popularno, nego je sada pitanje suštine, ajde sada da li je popularno ili nije popularno, ali, znate, postoje trenuci kada se završi sa davanjem izjava. Postoje trenuci kada se završi i sa predizbornom kampanjom i sa svim tim stvarima. Postoje trenuci kada se suočite sami sa sobom i gde morate da dajete, da donosite određene odluke. E, kad donosite te odluke, šta je vama sada prioritet? To je nešto što svako mora da je odgovor na to pitanje. Ali dobro, evo, pošto je ostalo još 2-3 dana do izbora, ja zaista mislim da naš cilj je, kao što sam i pričao milion puta, da mi smo pouzdaniji partneri, siguran sam, SNS-u. Evo, to su tvoje izjave svaki dan. Tako, svaki dan, i to je to. Znači, nema nikakvih dilema. A pošto imate situaciju da je u ovoj kakofoniji, odnosno moru različitih izjava, imate različite šumove, mislim da je to sve kontraproduktivno. Mislim, pretvara se da jedemo jednim drugima supstancu, one koji će glasati za nas. Mislim, građani to razumeju. Na ovoj relaciji unutar vladajuće koalicije. I razumeju građani, sedneš ljudima. Socijalistička partija ima veliku infrastrukturu, nasleđenu još od partije Slobodana Miloševića. Ne postoji, osim SNS-a, stranka koja je toliko prisutna u svim delovima Srbije. Pa znate šta, mi smo prisutni zato što imamo nešto što se zove partija kao organizaciona struktura koja je tu već ko zna koliko godina. I mislim da je to veoma bitno zato što kad odete po Srbiji, vi ne možete nigde ni da vidite ove iz opozicije. Jesi sreo negde nešto? Pa ja i nigde nisam sreo. Nisam stvarno, oni nemaju infrastrukturu, nemaju infrastrukturu, oni nemaju ljude koji se time bave. Pa oni su u krugu dvojke. To jest. Znači, to je tako napravljeno kao da ih uopšte ne zanimaju. Ja ne znam, oni da li su svuda, nisu se svuda čak ni kandidovali za ove lokalne izbore. Tako da vidjet ćemo. Ne, ima dosta opštinskih izbora gde uopšte nemaju liste. Nemaju liste, da. Ili neko od njih nema. Znači, tako da u nekih 6 opština mislim da nema niko osim SNS-a i SPS-a. Znači, niko se nije prijavio uopšte za učešće na izbore. Da, dobro. Pa dobro, ali njima je važnije da odu u Nemačku, da odu u neku zemlju i tamo očekuju podršku. I mnogi očekuju da im pomogne neko sa strane. Pa jeste, ali to je tako bilo uvek. Ja ne znam šta da kažem. Pa jesi video, njima je dozvoljeno da prelaze administrativni prelaz i kad su oni krenuli, ajde, jedini od njih je Čeda, ono je stigo do Kurtija. Ovi su samo prelazili i stigli su do Presoblja Kurtija. On kao neki kadrovik određuje ko će ko da bude u Srbiji. Mislim, to su paradoksi, ali to je stvarno tako bilo. Kao oni su alternativnim prelazima preko šuma i gora stizali. Ma kakav je korist od svega toga? Mislim da je to potpuno suludo. To neodgovorno ponašanje uopšte ne priliči političarima koji pretenduju da budu nešto ozbiljno. Jer ovde nije reč o da ćete da vi kao ljudi koji vode državu da pravite incidente. Nego treba da vodite jednu ozbiljnu i odgovornu politiku. Pa dobro, to je posao Vučića, Dačića, Kosovo, sankcije Rusiji. To ljudi, ovi su ljudi komotni. Bojim se da će to vama ostati i dalje. Pa dobro, vidjet ćemo, ne znam da li ćemo, da li će zavisi od narodnog glasanja. Mislim, ja ne mogu ništa da kažem unapred. Izbori su tu, ja pozivam sve da glasaju za ono što misle da je njihovom najboljem interesu. I nemam potrebe da se dokazujem i pokazujem ko sam. Tu sam 33 godine, uvek sam bio tu. Naša lista se zove Ivica Dačić, premijer Srbije, da bismo mi, ne da bismo nekoga ucenjivali, nego da bismo mi pokazali zašto se borimo.
valjda je legitimno da mi možemo isto da imamo nekog kandidata za neku funkciju. Ne vidimo čemu je problem. Sad, kao, zašto se tako, pa čekaj, kako treba da se zove? Šta treba da se zove? Zašto sam ja kandidat? Pa i prošli put je ista lista. Je bila ista lista prošli put? Pa ista. Sve je bilo isto. Kako onda nije sumnjivo, sad sumnjivo. Život je pun iznenađenja. Hvala vam, gospodine. Dobro, hvala vama, vidimo se. Hvala, hvala. Bio je tako razgovor. Nije mnogo prijatan, ali nažalost, tako je u politici u Srbiji. Ali hvala vam zaista. Nije tako u politici u Srbiji, tako je u vama koji ste uz politiku. A mi smo prišli petlje uz politiku. Dobro, u redu. Hvala vam što ste bili sa nama ovog jutra. Mi sada nastavljamo dalje.